Hajde. Ne, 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 on je pitao jedan. Samo drugi akter može. Ko lupa s tim kašikama? Reci mi, da li si 100% siguran da ne bi mogla ničim da utiče na tvoj i Dalili odnos? I zašto ne bi mogla? Mimo da češi guzu. Ne može meni ni jedan ulazak pokvariti odnos s njom. Lakše je Marko s kašikom. Možemo jedino ja i ona međusobno svoj odnos pokvariti, ali ovako sa strane nam ne može niko. Mislim da ni jedna djevojka s kojom sam bio da uđe, da mi ne može poremetiti apsolutno ništa. U biti siguran sam u to. 100% siguran? 100% sam siguran. Mogu se posvađati ili nešto s njom, ali s tom osobom, pa se onda posvađam s Dalilom, ali ne mogu nikako raskinuti radi nikoga s Dalilom ili da mi poremeti bilo šta. Znaš šta mislim? Ako su u slučaju, ne daj Bože, da se ti Dalila u tim nekim trenucima posvađate, da li bi... Da, pa kao da ja... Da, da li bi... Ma da, ne, nema ništa. E, dobro, okej, to. Nije ovo takva veza gdje bi ja... Mogu ja svašta reći to, ali nije ovo takva veza gdje bi ja... I da prekinemo, da raskinemo na nekoliko dana, ali nešto gdje bi ja teroina tišao kod nekoga. E, to te pitam, da. Ili bilo šta. I posle reci da se čar nije promenio. Da, zbilja ne bi, zbilja ne bi. Sad mi je lakše kad čujemo. Ja...